Gini. Oke, salami Lex. Evo što je meni spasilo život tog dana. Ma, gdje ljudima? Ja moguće kako su prevaru izveli ovi indijanci. Mam tika up. Ha pa ja, me tiku. A merte barber. Ljudi moji, ako vam je loš dan, samo se sjetite da sam ja ovom masažu platio 150. Ovo ne masira na 100%. 10 eura, ova riba mi se sprda s glavom, može gore. Dobro, dobro, baš, ko ovo masira? Ja može da se premota na onaj deo kada se skinu i kada kreće akcija, šta je ovo, bore? Mogu da verujem, gledaj ovo, riba se sprda sa mnom, znači gledaj ovo, polomi mi sve kosti. Sorry. Ljudi. Ja bih jebao za vas, ne znam, bure. Mislim sad, realno. Ko kaže da ne bi, laž. Pa mislim, realno. Mislim, šta sad, kao mi ćemo da pametujemo i kao ne, znaš, ja ne bih, jer je matora, brate, ta matora ti napravi pekmez od kurca, buraz. Koga boli kurac, što bi sad ti kao biro, kao ne, znaš, ja bih mlađu. Mlađu pa završiš ko baka prase pedofilu. Sigurnije da jebeš ove matore, em što se bolje jebu, em što, ma brate, ma da nije uvek to slučaj, jete, dosta matorih sam ja jebo i kako se zove, nisu one kao nešto umele, wow, neke jesu, neke nisu, tako da. Kaže, rupa je rupa, to ti pričam, burez. Kako kažu, pička je rupa, a devojka je ukras oko rupe. Ana, preslatka si. Hvala. Inače, ljudi su nam, kažem, na granici dolazi žena i kaže, ja, kako ti je...